24. izdanje najznačajnijeg muzičkog događaja u Srbiji ovde na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu imena Exit. Naravno, od 10. do 14. jula sve počinje nultim danom i onda se nastavlja. Danas sa mnom na temu Exit festivala Milica Dragomirović, PR Exit festivala. Čestitam na početku. Hvala najlepše i hvala na pozivu. Naziv ovogodišnjeg festivala jeste Exit Star Seeds. Što bi značilo? Što bi značilo da smo ovde ove godine da oslobodimo svoje supermoći. Zapravo Star Seeds je koncept koji govori o beskonačnom potencijalu svakog od nas da promeni svet u kom živimo na bolje, što u ovom momentu možemo svi da posvedočimo da je neophodno, čak krucijalno, ako smemo da kažemo. Tako da, obzirom na to što se sve dešava u svetu, a da su festivali i dalje tačka sastajanja svih nas gde možemo da uživamo u muzici, u ljubavi, u zabavi, u dobrom provodu, mislim da je ovo pravo mesto gde će i izvođači, a i mi svako za sebe, osloboditi svoj pun potencijal. Milice, nema ovde mnogo priča, ovde ima najviše muzike, ali hajmo kroz neke asocijacije da ih malo sprovedemo i navedemo da budu ovde. Dakle, ja kažem nulti dan, ti kažeš? Ja kažem Nikola Tesla, Baby Lazanja i Niko Dimaš, Burak Jeter, ja kažem početak. Idemo prvi dan. Karl Cox. Fusion Stage. Ida Prestrila, Lobriđida, Nika Turković, Urban and Four, Mezerg, Marcello i Band, najšarenija bina, moja omiljena bina. 40 plus stage-eva. 40 bina i zona zabava na svakom ćošku, žanrovska lepeza u svakom šancu tvrđave koji se međusobno podržavaju, a ne krše. Black Coffee. Finalni izlazak sunca, dance arena na kojoj se i nalazimo, ono finalan moment festivala kad već umor ne postoji, postoji samo želja da se Exit nastavi. I vratit ću na početak, Wim Hof i Exit, wow. Da, to je možda day zero asocijacija koju sam propustila u momentu. Tako je, Wim Hof će biti na otvaranju festivala, zapravo će time sve odpočeti, ali također sa Wim Hofom ćemo se družiti i taj dan u Loft kafiću u centru grada. Tako da tamo će malo da svira i tamo ćemo imati priliku zapravo i da ga upoznamo i da čujemo šta ima da kaže, a na Exitu će održati govor i tome se baš radujemo. A prašina? A prašina ništa, ko voli muziku izdržat će. Kako da ne bude prašina kada smo na tvrđavi, a gde bolje od tvrđave? Ok, dakle, ono što mi je nevjerovatno bitno jeste da se osvrnemo na to da li smo ili nismo digitalno zavisni i šta s telefonima na festivalu. Nažalost, jesmo digitalno zavisni, mnogo više nego što smo zavisni od bilo čega drugog po nekim informacijama koje su sveže i trenutno prisutne. Sa telefonima na festivalu ja bih preporučila bez njih. Sve ono što ćete snimiti i sve ono što ćete kasnije gledati na tom ekranu i gledati u taj ekran dok snimate nije ni blizu onoga što ćete doživeti. Na svakoj bini festivala, a pogotovo na ovoj koju smo krstili u elektronski hram muzike, to jest sukrstili, a mi smo rekli tako je, prošle godine su tu bile neke zone koje su za odmaranje od telefona i bilo kakvog digitalnog sveta. Ja bih ove godine pozvala ljude da se sami odluče na to i da što manje mogu vade taj telefon iz džepa. Mi svakako imamo i našu Life is Live kampanju koja upravo na to iskreće pažnju, pogotovo zato što smo svedoci toga da mladim ljudima pogotovo, i to kad kažem mladim, mislim rane adolescente, prosto preferiraju svoj digitalni identitet i digitalne iskustva ispred onoga što se dešava u stvarnom životu. Ako ćemo na festivalima brinuti više o digitalnom identitetu, a ne onome što nam se bukvalno dešava pred očima, a Exit je oduvek bio prozor u svet, onda smo negde ozbiljno pogrešili. Tako da je naša ideja da ih vratimo nama. Praktični saveti, verujem da mnoge zanima da li na sam određen dan festivala mogu da kupe svoje ulaznice. Apsolutno, ako ulaznica bude bilo. Dakle, određeni kontingenti se uvek nalaze i u podnožju samog festivala, dakle u podnožju tvrđave. Određeni kontingenti su naravno dostupni i na Geekstixu dokle god stižu da fizički pokupe svoje ulaznice, tu mislim na filijale naravno. Tako da bit će ih. Ono što ja mogu da kažem što je praksa svake godine jeste da su petak i subota ti koji odlaze prilično brzo, tako da ko nije ugrabio svoju ulaznicu neka požuri, a ako baš bude bio last minute dolazak, bit će i na tvrđavi. Kapije se otvaraju kada i do kada možemo da uđemo? Prvi put se kapije otvaraju u sredu u 19:00 i otvorene su do 1 ujutru. Svih ostalih dana pravilo je kao i prethodnih godina od 19:00 do 3 ujutru. To je prozor u kom mogu da uđu na festival. Uđu jednom i izlaze jednom, znači ulaznica vredi za jedan dan, jedan ulazak. To je jako važno, znači ako su nešto zaboravili ne mogu da izađu sa festivala i da se vrate.
ali 10. sve počinje. Milice, hvala na ovom razgovoru. Evo, čujete, radovi su u toku, sve je spremno. Hvala ti i čestitam na ovom početku i na novogodišnjem izdanju i izdržite do kraja. Mnogo hvala, hoćemo i to zajedno sa vama. Hvala. Iz hrama elektronske muzike, iz hrama festivalske priče Dance Arena, Milica Dragomirović ispred Exita. Vidimo se na tvrđavi i ove godine.